Povodom obeležavanja Dečije nedelje, mališani osnovne škole Jovan Popović organizovali su maskembal u školi. Tom prilikom najavili su i predstojeće događaje. Danas se obeležava dan čistih planina i jesenje maskembal. Mi obeležavamo Dečiju nedelju. U Dečijoj nedelji mi svašta radimo, a danas obeležavamo maskembal. Tu se deca oblače u kostime i tako šetamo, pravimo predstave. Mnogo nam je lepo. Danas je Dečija nedelja i obeležava se maskembal jesenji, gde se sva deca oblače i stavljaju listice i raste kostime na sebe. I onda idu da gledaju priredbu u školama. Danas obeležavamo Dečiju nedelju, obeležavamo je tako što imamo maskembal i što imamo dan čistih planina. Više o aktivnostima Jovan Popović škole tokom obeležavanja Dečije nedelje saznajemo i od Aleksandra Mijalkovića. Evo, čuli smo šta imaju da kažu patuljci, vile, sad je došao red i na neko ko bi mogao da se nazove gnomom ili trolom. Pa ovako, ja kao bibliotekar i koordinator nekih aktivnosti u školi, mogu da kažem da mi kao i svake godine obeležavamo Dečju nedelju, to se inače radi u svim školama. Ovog dana se pravi jesenji maskembal, da nam jesen ne bude sumorna, nego da nam bude šarena, i takođe se obeležava dan čistih planina, opet iz istog razloga, da nam ne bude zaprljena ravnica, nego da malo dišemo svežeg vazduha u visini. Dečija nedelja kao nacionalna manifestacija postala je model svestrane saradnje države, različitih civilnih i strukovnih organizacija, a sve u cilju poboljšanja položaja deteta u Srbiji.